Danas je Svetski dan Sneška Belića. Od 2011. godine proslavlja se ovaj dan. Ovim datumom se pokušava predstaviti sam oblik Sneška Belića, gde broj 8 simbolizuje njegovo telo, dok broj 1 njegov štap ili metlu. Pošto nijedan mesec nema 81 dan, najbolje rešenje je da ovaj dan slavi 18. dana u mesecu, a mesec januar je jedan od najhladnijih meseci na severnoj polulopti. Iako ove godine imamo topliju zimu, bez snega to nije omelo učenike osnovne škole Dušan Jerković iz Rume da sa svojim učiteljima i nastavnicima proslave ovaj dan. Danas je svetski dan obeležavanja Sneška Belića. Nadali smo se da će biti snega pa da tu možda bude malo praktičnog dela, ali pošto ga nema, odlučili smo da zamenimo te aktivnosti napolju u učionici. Obeležavamo ga zajedno sa ostalim zemljama u okviru e-twinning projekta. I ovo je jedan od načina da se to uradi kako treba. Što se tiče učenika koji učestvuju, trenutno se nalazite u odeljenju drugo jedan, ali u projektu učestvuju i prvaci i ostali đaci naše škole, mlađi učenici. Osnovna škola Dušan Jerković je već duže vreme u twinning projektu, pa je tako i Svetski dan Sneška Belića proslavljen u okviru ovog projekta u saradnju sa školama iz drugih zemalja. Mi smo u twinning projektu, škola sa evropskom oznakom kvaliteta, dugo smo u twinning projektima. Ovaj put smo u projektu koji se zove Evropski meni. Kratka istorija začina. Ovaj mesec radimo o biberu, istražujemo o biberu. Svaka zemlja, učestvuju zemlje iz Grčke, Rumunije, Španije, Grčke, tako da je svaka zemlja dobila određeni zadatak. I na tom projektu smo odlučili da obeležimo i Svetski dan Sneška Belića. U okviru proslave Dana Sneška Belića organizovan je twinning meeting sa decom iz škola u Rumuniji, sa njihovim učiteljicama Anom Klarom Grecu i Teodorom Mihajc, gde su deca zajedno sa svojim vršnjacima iz Rumunije pogledali film o Snešku Beliću, učili reči na engleskom, srpskom i rumunskom, zatim pevali i igrali uz pesmu o Snešku Beliću. Danas smo bojili Sneška i pričali sa drugom decom iz druge zemlje i učili smo pisana slova. Bojili smo zajedno Sneška u Rumuniji, pričali smo s njima, učili smo, oni su nas učili naše srpske reči i mi smo njihove učili. Iako ove godine nije pao sneg i ne može se napolju praviti Sneško Belić, osnovna škola Dušan Jerković na pravi način je proslavila ovaj dan, gde su se i nastavnici i učitelji ove škole potrudili da ovaj dan učine zanimljivim deci u kojem će naučiti nešto novo i verovatno ga pamtiti dugo i kad odrastu pričati tada već svojoj deci o ovom danu.